Dobar dan. Danas ćemo da pričamo vezano za jednu ozbiljnu temu, a to su pravila za promenu. Pre svega, ono što želim da vam ispričam jeste da pravi muškarac dolazi sa pravim identitetom. Bez pravog identiteta, bez znanja ko smo mi, to je kao, ajde da kažemo, kao da smo muškarac, tačnije, bez pravila, vezano za svoj identitet, je kao crkva ili neka sveta institucija ili neka velika institucija u kojoj ti možda uđeš u helankama ili, lupam, oskudno obučen. Znači, takav muškarac koji nema pravila u životu je kao neka institucija u kojoj ti možda uđeš u gaćama i da radiš šta hoćeš. Znači, to ne pije vodu. Zašto to ne pije vodu? Zato što taj muškarac pre svega nema standarde. On nema standard i kriterijum po kome određuje šta je dobro za njega, šta je loše, šta dozvoljava u svom životu, šta ne dozvoljava, šta može sa njim, šta ne može, ko je on i ko nije. Znači, ono što definiše vaš identitet je ko ste vi i ko vi niste. I sad ćemo ući malo dublje i detaljnije u tu temu. Zašto? Zašto je važna? Postavio sam anketu juče, preporučio bih vam svima da glasate u toj anketi. Zašto? Jer na osnovu toga, na osnovu potreba i onoga što vas muči ili što vas zeza, ne mora da vas muči, može i da vas jebe onako na fin način, ja kreiram live-ove i kreiram teme. Tako da u ovom live-u hoću da pričam o tome zapravo. Znači, idemo duboko u srž našeg identiteta, znači u dubinu našeg identiteta. Momci su ovde najviše glasali za samosabotirajuće misli. Samosabotirajuće misli se javljaju kao posledica neuračunljivosti, ne kažem ne mislim da ste ludi ili da ste neuračunljivi, da ne znate šta je sa vama, ne mislim na tu vrstu uračunljivosti. Mislim na vrstu neuračunljivosti gde vi ne računate u svom životu ko ste, šta može, šta ne može, šta nije dozvoljeno, šta je dozvoljeno. I na osnovu toga, kada nemate jasnu sliku u glavi, ko ste vi, javlja se brlog, javlja se gomila nekih konfuzija u glavi, šta bi sad trebao, kako bi sad trebao da se ponašam. Znači, ako bi sada doveo sebe u pitanje i pitao sebe kako sada treba da se ponašam, kako sada treba da reagujem, kako sada treba da odgovorim, šta to govori o meni? Znači, govori da ja nemam definiciju, tačnu definiciju ko sam ja kao ličnost, koje su moje sposobnosti, koje su moje veštine, šta su moja uverenja, šta ja značim, koja je moja važnost, koja je moja bitnost, koja je moja ključna vrednost u mom životu, hoću tako da vam kažem. Eto, i neko na ove stvari koje je jako mekan može da gleda ovo je prenabudno, ovo je prenapucano, ovo je ono, međutim nije. Samo si mekan i to je to, razumeš? Znači, muškarca oličuje njegova čvrstina. Dobro zapamtite ovo. Muškarca oličuje njegova čvrstina, ne ponašanje devojčice, ne ponašanje nekoga ko je, eto tako, da, izvini, jao, super, itd., neki preterani, kako da kažem, komplimenti, preterano ulizivanje u dupe i tako te stvari, razumete? Moram malo da psujem zato što pokušavam da pričam srpskim jezikom, znači na pravi način, da tačno gađamo u centar ono što pričamo, bez uvijanja i bez neke lažne skromnosti ili lažnog, kako da kažem, prenapucavanja da smo nešto preterano fini itd. Nismo ovde ni ja ni vi da budemo fini jedni prema drugima, već smo ovde da učimo jedni od drugih i ovde smo da postavimo neka pravila u našem životu koja će nas voditi kroz život i kojeg ćemo se držati. I sad da krenemo u suštinu. Znači ovako,
Misli i sabotirajuće stvari u vašem životu koje se dešavaju. Lajkujte ovaj video i udarite komentar da ste tu, čisto da ostali članovi grupe vide da se dešava live. Misli nesigurnosti, tako ih ja zovem. Misli preispitivanja, misli konfuzije se događaju samo sa jednim razlogom. A to je zato što nisi definisao ko si ti. Evo, ako bi te pitao, da li si ikada definisao ko si ti u svom životu? Kuda želiš da ideš u svom životu? Kakav želiš da budeš? Kako želiš da izgleda tvoj život? Kako želiš da izgleda tvoje provedeno vreme? I sad ja ovo kada nabacam sve ovako, to izgleda preterano teško i preterano dosadno sad zapisivati sve te stvari. Zapravo, uopšte nije dosadno, to rade disciplinovani ljudi. Znači, druga stvar koja oličuje pravog muškarca je njegova disciplina da se posveti sebi sa odgovornošću. Ako ste vi neodgovorni kao ljudi i nemate jasan identitet, vi ste za većinu žena neatraktivni muškarci. I ja to ne govorim lično vama, ne obraćam se lično vama, niti poznajem vas sve ovde da bi mogao tako nešto da tvrdim. Govorim to uopšteno za sve muškarce koji nemaju disciplinu i koji nemaju jasno određene kriterijume i jasno određena pravila ko oni žele da budu u svom životu. I to je jako kritična stvar. E sad, da bi definisali svoj identitet, moramo da znamo ko smo i ko nismo. Kako ćemo da definišemo svoj identitet? Tako što ćemo doneti pravila na koja ćemo svesno obratiti pažnju. Znači, šta znači svesno obratiti pažnju? Znači, ako ja odlučim da sam od danas muškarac koji ima te i te kriterijume, koji radi te i te stvari u životu, koji se ponaša na takav način, ja ću od danas zapisati te stvari i počet ću da se ponašam na takav način da bi podržao taj moj novi identitet. I to u početku će biti malo izazovno. Zašto? Zato što onaj stari identitet i onaj stari govori, ma ne, nisi ti, ne možeš ti to, ili nisi ti takav, ti si ovakav, ti si onakav. Međutim, vi ne smete da slušate taj stari identitet ako želite da imate pravi identitet sa kojim ćete postići mnogo više, ne mnogo više, sa kojim ćete promeniti ceo svoj život. Jer kad se vi promenite, menja se i vaša realnost, menja se i vaša ličnost, menja se i vaša komunikacija, menjaju se i žene sa kojima razgovarate, sve se menja. Zapravo sve u životu se menja početkom promene od vas. I tu frazu ste veoma dosta puta verovatno čuli, ali to je zaista tako i uopšte ta fraza nije za podcenjivanje, jer kada budete doživeli tu promenu o kojoj sanjate, koju želite zaista da iskusite u svom životu, vidjet ćete da sam bio u pravu. Znači, pravila definišu ko smo mi i ko mi nismo u svom životu. I to su pravila, uzmite 5-10 pravila, donesite ko vi želite da budete u svom životu, kako želite da se ponašate i ko vi niste u svom životu. Ok, zašto? Vidite ovako, mi smo navikli da se identifikujemo sa svojim ponašanjem, sa svojim uverenjima, sa svojim stvarima. Ako bi vas ja sad, recimo, ponudio vam da pijete alkohol ili da radite neke loše stvari, vi biste rekli, ako ne pijete, ja nisam alkoholičar. Ok, zašto? Nisam alkoholičar, znači to nije u mom identitetu, ja te stvari ne radim. Ili ako bi vam ponudio da vozite automobil, a vi znate da nemate položeno, da nemate vozačku dozvolu, vi biste rekli, ne, ja ne mogu da vozim jer ja nisam vozač. Ok, isto je tako kada mi radimo stvari u životu ili kada pričamo sa nekom ženskom osobom ili sa bilo kim, mi se ponašamo u skladu sa svojim identitetom, podsvesnim identitetom koji upravlja našom energijom, našom komunikacijom itd. Naše stanje u kome se nalazimo određuje naš identitet. I ono što hoću takođe da vam kažem jeste da prvo treba da definišete ko ste vi u svom životu i da svesno se pridržavate tih pravila. Imate moj program Pravi ja,
gde učimo o emocionalnoj inteligenciji koji je izuzetan program da upravljate vašim emocijama, vašom ličnošću, vašim ponašanjima, vašim trigerima, da izlečite neke stvari unutar vas koje su nesigurne, koje upravljaju sa vama na nekom nesvesnom nivou. I ajde sad, to je neka druga tema, to je za detaljniji malo rad na sebi. Ali ono što hoću da kažem jeste definicija onoga ko ste vi se ogleda u vašem ponašanju, u vašim malim stvarima. Iako to ne znači da ste to vi, to će vas definisati unutar vas kao ličnosti. Takođe, ono što vas definiše jeste kako komunicirate sa samim sobom unutar sebe. Znači, da li vi dajete sebi podršku i da li vi ohrabrujete svoj identitet, ohrabrujete sebe na promenu, ne odstupate od svog identiteta, jer svaki put kad odstupate od svog identiteta i radite neke radnje koje nisu u skladu sa vama, vi tada bukvalno govorite sebi da vi niste taj identitet, vi njega unižavate, vi njega smanjujete i idete od njega. Tako da ja bih želeo da svi u ovoj grupi uzmete i napišete stvari koje definišu vas kao osobu. I onda ćete svakim danom početi da se držite tih pravila, znači čvrsto da se držite, iako ste rekli da ćete od danas da krenete na trening, krenut ćete na trening, jer znaćete da ako ne odete na taj trening, to neće podržavati vaš identitet. Znači, odustaćete od definicije. Biće u početku malo izazovno, ali vremenom, kada savladate te izazove, recimo, ako kažete ja ne dozvoljavam da se prema meni žene ili ljudi ponašaju na takav i takav način, jer sam ja neko ko poštuje sebe. Znači, vidite, sam klasičan ovaj primjer, ja sam neko ko poštuje sebe, ja nisam neko ko će dozvoliti ljudima da se ponašaju prema njemu kao prema smeću, to definiše vašu vrednost, to ima uticaj na vaš osjećaj moći nad sobom, nad vaš osjećaj kontrole nad sobom, nad vašim integritetom, razumete? A to je jako bitno za vaše samopouzdanje, za vaš stav, za vašu harizmu, za vašu komunikaciju i to se odražava na sve segmente vašeg života. Zato je jako bitno da definišete ko ste vi i ko vi niste. I da se u toku dana podsećate i da definišete stalno ta pravila, da ih koristite i praktikujete u svom životu i vremenom ćete izgraditi takav identitet. Vremenom ćete dostići do tog željenog identiteta koji vi želite da budete. Vremenom ćete probiti barijere, probit ćete stare identitete, negativna uverenja i počet ćete da se osjećate onako kako želite i zaslužujete u vašem životu i samim tim to će se odraziti i na vašu muškost i na vašu komunikaciju, to će se odraziti na ono kako vas drugi ljudi vide, kako vas drugi ljudi tretiraju, jer verujte mi, uvek kada vas drugi ljudi tretiraju loše, ne tretiraju vas oni loše zato što su oni zli, već zato što smatraju da vi vašim ponašanjem zaslužujete takav tretman. Isto tako, kada vi imate čvrstinu, kada vi imate moć unutar sebe, kad ste vi jaka ličnost, autoritet, to su jedne od ključnih vrednosti pravog muškarca. Vi tretirate ljude na osnovu onog njihovog ponašanja kako vam oni pokazuju da zaslužuju da ih tretirate. I tu nema greške. Jer zašto? Ljudi nesvesnim ponašanjima, nesvesnim identitetom privlače određene stvari, određene reakcije na sebe i bukvalno ljudi, kada je dvoje ljudi u prostoriji, njihove podsvesti se povežu, se konektuju i mi nesvesno, iako svesno komuniciramo, mi nesvesno našom fiziologijom, našim izrazem lica, našim stavom, našim tonalitetom, našom brzinom govora, to su sve one stvari u masteru komunikacije koje sam vas naučio da radite. Oni koji nisu, savjetujem obavezno da pogledaju taj seminar, jer taj seminar menja život ako ispraktikujete sve ono što je napisano u tom seminaru i sve one tehnike i one stvari koje sam unutra pokazao. Ovo je mala nadogradnja na taj seminar i uskoro ću ubaciti možda 2 do 3 bonus vežbe u taj seminar za sve na onoj platformi koji su ga platili i koji su unutra te platforme. Znači, šta hoću da kažem? Prva stvar, da remiziramo sve ovo, definiši ko si ti i ko ti nisi, jer su to bukvalno
stolice i nogare na kojima stoji tvoj identitet. Ponašaj se u skladu sa tim, počni to da praktikuješ svakodnevno, uvek se seti ko si ti, koje su tvoje zasluge, ko ti jesi i ko ti nisi, kako tretiraš sebe, kako želiš da te tretiraju drugi i na takav način se ponašaj. I vremenom, to će u početku biti malo izazovno da se prešaltaš na taj identitet, ali vremenom će to postati tvoj korni, duboki identitet i sa takvim identitetom ćeš ostvarivati ciljeve u svom životu. Možeš kreirati identitet unutar sebe koji će biti usklađen sa tvojim ciljem. Kako to radiš? To radiš tako što ćeš reći, aha, šta mi je cilj? Cilj mi je da imam recimo privlačnu osobu pored sebe, devojku koja lepo izgleda, devojku koja možda dobro zarađuje, koja je situirana ili koja ima smisla za humor ili koja je pametna, koja je talentovana itd. Ok, kakav ja treba da budem, kakav treba da bude moj identitet da bi ja imao takvu osobu pored sebe i da bi ja sa takvom osobom funkcionisao, dobro, ovo je pogrešno, da bi ja sa njom funkcionisao, ne, da bi ona funkcionisala sa mnom kakav ja moram da budem, ok, to je bolja stvar. I onda definišete koja pravila želite da imate kod sebe, znači ako vas zeza komunikacija, recimo, a vi biste da imate harizmatičnu osobu pored sebe, normalno je da i vi trebate biti harizmatični, normalno je da i vi treba da budete zabavni, normalno je da vi treba da budete, ne znam, ili situirani, ili znači da podignete svoj život na neku višu lestvicu. Ok, koja pravila moram da donesem u svom životu, kakav ja treba da budem da bi ostvario te ciljeve u svom životu, možete zapisati, pustite mašti na volji i krenite to da praktikujete u svom životu i nakon određenog vremena primetit ćete neverovatne rezultate i ovo nije fraza, ovo će se stvarno desiti ukoliko primenite ove stvari koje sam vam pokazao ovde, jer ovo je jedna od mojih tajni kako ja postižem u životu rezultat koji želim. Ok. Neko kaže ovde, mene zanima koja su tvoja pravila. Vidi, svako od nas ima svoja pravila. Moja pravila su više duhovnog karaktera. Ja ne verujem nešto mnogo svom umu. Um mi služi za definicije, za postizanje ciljeva, za kreativnost, za logičko razmišljanje, za promenu mojih uverenja unutar sebe koja imam loša, za postavljanje pitanja samom sebi, odakle ovo, šta ovo znači, kako ovo može bolje, kako mi je korisnije da razmišljam. Um mi služi za te stvari, ali duboki moj mentalitet i identitet stoji u mojoj duši. Znači u vašoj duši je duboka srž vašeg identiteta, onoga ko ste vi u stvari. I vi, ako slušate um, šta vam priča o vama, ono što je naučen iz ovog sveta, ono što ste pokupili od okruženja, od svojih roditelja, vi verujete u laži, vi još uvek onda niste otkrili ko ste. Morate ući duboko unutar svoje duše i otkriti šta unutra posedujete, a jednom kada budete otkrili, bit ćete zaljubljeni u to koliko mnogo i lepih stvari i koliko vrednosti imate unutar sebe koje ste negde držali jer ste se plašili tuđih reakcija, jer ste se plašili da niste dovoljno dobri, jer ste se plašili da nećete ispasti, ne znam, nija kakvi, onako kako ste očekivali od sebe. Vi samo treba da definišete ko ste vi, kako dolazite do tog unutrašnjeg diva, kako budite tog diva u sebi, kako budite taj autoritet, kako budite te vrednosti i verujte mi, ako to uradite, bit ćete vrhunski. Meni, recimo, neka od mojih pravila su samopoštovanje. Ja ne prelazim preko sebe, ne radim stvari koje nisu u skladu sa mnom, poštujem sebe, ne dozvoljavam da se prema meni ponašaju ljudi kako oni hoće, već onako kako ja zaslužujem. Ja se ponašam u skladu sa tim i to imam svoje granice. Recimo, jako mi je važno da imam granice u odnosu sa ljudima, zato što kada nemam granice ili kada negde preskočim te granice, primećujem da ljudi kreću da prelaze te granice nesvesno i da rade neke stvari koje meni ne prijaju. Zato uvek podvlačim granice u našem odnosu, uvek postavljam visoke kriterijume. Recimo, da bi neko bio moj prijatelj i moj osoba od poverenja sa kojom ja mogu da radim stvari koje mogu da verujem, ta osoba treba da bude jako lojalna, treba da ima isti sličan sistem vrednosti kao ja, da razmišljamo na sličan način i da poštujemo moralne kodekse, moralne principe, znači da obojica ne damo na sebe, da smo obojica jedan za drugog, da nismo izdajice,
da jednostavno, znači vidite ko jesmo i ko nismo, znači moramo da znamo takođe da smo kreativni, da smo samopouzdani, da možemo da radimo puno stvari zajedno itd. I to mi je kriterijum, ima tu još, ali da ne nabrajam sad. Tako da u svakom segmentu života vi možete postaviti svoja pravila i definisati svoje kriterijume i ne ići ispod toga, nego to forsirati, biti u tome, živeti to. Kako živeti to? Tako što ćeš se, ako kažeš, vidi, ja više ne želim da verujem u gluposti, da ja nisam dovoljan, ne želim više da verujem svojim mislima, ne želim više da se ponašam kao kukavica u svom životu. Želim od sada da budem hrabar, da budem moćan, ja sam to i to, imam jak unutrašnji dijalog, zračim takvom energijom, ponašam se u skladu sa taj način, pogled mi je takav, osjećam se tako, stojim tako i radim stvari tako. To je to, znači, nema promašaja. Okej. Tako da uradite to i pišite u grupi i preporučujem vam da pogledate ove seminare i vi koji ste pogledali, pogledajte ih još jednom i praktikujte to, jer sve sada što ide u buduće će biti nadogradnja i bit će novih stvari i pokazat ću vam stvari koje su zaista vrhunskog kvaliteta. Verujem da ste zadovoljni sa ovim live-om i da vam je pomogao. Pišite mi kako je ovo delovalo na vas i volio bih da čujem vaše utiske. To je to, vidimo se, ćao!